Dejan Dragojević i Filip Car nastavili su svađu i za vrijeme reklama. Divna slika, moment samo da vas uslikam. Izaći ćete na svim tepsijama. Sprženi ste. Šta znači dve suze? Ubili ste dve mačke, pitao je Dejan. Tvoje dve mačke. Saosećam se sa tobom, pičkice, rekao je Car. Saosećaš se sa ženom jer je laka, odbrusio je Dejan. Danas si širio muda, rekao mu je Car. Da li neko može da donese viljušku gospodinu, da izvadi oko, rekao je Dejan. Dao sam ti priliku da lijepo pričaš i ružno, da kažeš sve što osjećaš, nastavio je Car. Nešto mnogo prljavije od kante za smeće iz koje je iscureo sam otpad. Vi ste ono što iscuri iz kante, fekalija. Crvene su vam oči, da li je to neki znak, upitao je Dejan. Navikao sam da rešavam stvari drugačije sa muškarcima, a vi ste žena, odbrusio je Car. Vi ste pokušavali vašim seksom da izbacite mene. Vaše ljubljenje vidim kao dva pijanca. On tetoviran, a ona krezava žena, govorio je Dejan. Vas je hranila 5 godina, igrao si PlayStation. Šta si radio? Upita je Car. Kad koleginica padne u depresiju, pošaljite mi poruku, ja ću vam pomoći, da vi ne bi morali da je vučete. Kad bude izdrndao drugo, proživeće isto što i sa bivšim momcima. Jel ona stalak za lakat? Rekao je da bi te istetovirao samo iz poštovanja. Pamtim vaše reči kao nedela. Pao ti je kapak, ne spuštaj roletne. Vašu krmeću glavu ću da komentarišem kada ti stave jabuku u usta, pričao je Dragojević. Vređaš me na kontu fizičkog izgleda, a mene je izabrala, dodao je Filip. Mene je nazvala manekenom, a očigledno hoće da ide u zatvor u posete. Sigurno bi voleo da ti partner prezentuje kao neko ko ima seksualan odnos. Roletna na 11:30, ovo bi se drugačije završilo, govorio je Dejan. Kako? Pušenje kurica? Upita je Car. Ne, ne bih to dozvolio, odbrusio je Dejan. Što nisi spriječio? Pogurao si. Izlazio si kada smo sedeli na krevetu. Odgovaralo ti je, vikao je Car. Ovakva žena mi ne treba. Obratite pažnju kako me koleginica gleda kada izađete na cigaretu, pao bi vam i drugi kapak, rekao je Dejan. Mogu da te jebem kao drolju, besne je Filip. Možeš kući pa da jebeš koga si navikao, dodaje Dejan.